dan na drugu panel diskusiju. Danas, hvala svima koji su učestvovali u prvom delu i nadam se da će tako biti i tokom drugog dela. Kao što smo najavili, neke teme zapošljavanje generacije Y, odnosno stanje na tržištu rada, odnos formalnog i neformalnog obrazovanja, lična inicijativa u procesu povećanja zapošljivosti, ali isto tako neki novi modeli zapošljavanja koji sigurno mogu da doprinesu smanjenju nezaposlenosti. Izuzetno mi je drago i zadovoljstvo mi je što imam ovakve govornike na panelu, tako da ću ih prilikom predstaviti, ovako sa leva, sa mog leva na desno. Pored mene je Jelena Vasić, šef odseka za mere aktivne politike zapošljavanja Ministarstva za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja. Pored nje Dragan Varagić, online konsultant, čovjek koji je dugogodišnji bloger, autor jedne vrlo zanimljive knjige koju ćete imati prilike da vidite, zove se Kako do posla u 21. veku, plus 444 vrlo praktična saveta za pronalazak posla. Dobar dan, vi ćete me dopuniti, sigurno sam još to što propustila. Sa nama je Mirjana Bojanić, specijalna savjetnica ministra prosvete. Mirjana Gomilanović, na koju ne smem da se ogrešim ovog puta. I ne smem da kažem samo da je vlasnica jedne vrlo zanimljive agencije koja se zove Want to Grow. Moram da kažem da je ona biznis konsultant, NLP practitioner i da je već dugo radi i da kažem edukuje i negde radi kao konsultant sa vrlo zanimljivim kompanijama i pričat će o svom profesionalnom putu i razvoju svoje karijere, mislim da će se uživati. I na kraju Vladimir Miletić, ne na kraju, nego ipak Vladimir Miletić, autor jednog vrlo zanimljivog bloga koji se zove Dnevnik jednog direktora. Inače, bloger, preduzetnik, ekonomista, šta sve da kažem. Osim toga, autor jedne vrlo zanimljive knjige koja se zove Na putu do vrha. I on će nam nešto ispričati o tome. Tako da mislim da nas očekuje vrlo zanimljiv deo današnjih panela. Na samom početku, znamo kako je stanje na tržištu rada. Iz tog razloga bih zamolila Jelenu da podeli neke svoje podatke što se tiče stope nezaposlenosti trenutno u ovoj generaciji, kako vi gledate, do 30 godina, među generacijom Y koji je namenjen ovaj sajam, da nam kažete koji su to, recimo, obrazovni profili koji su negde najugroženiji i koliko ljudi zaista u ovoj ciljnoj grupi imate na evidenciji. Dobar dan, poštovanje sa moje strane. Hvala vam na vašem interesovanju i na prisustvu. Naravno, pozdravljam i sve oni koji nas slušaju putem live streama. Politika zapošljavanja mladih predstavlja integralni deo sveukupne politike zapošljavanja u Republici Srbiji i kada sagledavamo stanje i kretanje na tržištu rada, mi koristimo dve baze podataka. Prvu bazu podataka predstavljaju podaci Republičkog zavoda za statistiku. Naime, ova institucija od 2014. godine na kvartalnom nivou sprovodi anketu o radnoj snazi, iz koje mi vadimo, odnosno ekstraktujemo podatke koji se tiču stope zaposlenosti, nezaposlenosti, aktivnosti i neaktivnosti. I ukoliko posmatramo podatke za drugi kvartal ove godine, koji su poslednji raspoloživi podaci, indikatori tržišta rada mladih, starosne grupe 15 do 24, ili ih oni tako posmatraju, se poboljšavaju, međutim i dalje su znatno lošiji nego li indikatori tržišta rada za opštu populaciju, bilo 15 do 64, bilo 15+. U tom smislu, ukoliko krenemo od stope nezaposlenosti, u drugom kvartalu 2015. godine ona je u odnosu na prethodni kvartal opala za 4,6% poena i sada iznosi 43,1%. Sa druge strane, stopa zaposlenosti je zabeležila blagi porast od 0,7% poena, ali je i dalje sa 15,7% znatno niža od opšte stope koja je 51,7% za populaciju 15 do 64. Međutim, pošto ja ne volim da govorim o procentima, već o ljudima, ukoliko sada procente prebacimo u brojke, odnosno ljude, oko 786.000 mladih uzrasta 15 do 24 u Republici Srbiji i od toga oko 93 po, dakle, anketi o radnoj snazi je nezaposleno.
Međutim, ono što nije dobro, to je podatak koji se odnosi na stopu neaktivnosti, dakle, mladi koji niti aktivno traže posao, niti su zaposleni, od, dakle, 72%, odnosno nešto više od 550.000. Sa druge strane imamo bazu podataka registrovane nezaposlenosti, dakle podaci administrativne i nacionalne službe za zapošljavanje, i to je prosto baza podataka na koju mi kao ministarstvo najviše imamo mogućnosti da utičemo kroz program i mere aktivne politike zapošljavanja, i na dan 39. u statusu nezaposlenih lica nalazilo se nešto više od 735.000. Od tog broja 186.000 jesu mladi, ali mladi starosne grupe 15 do 30, obzirom da i po zakonu o mladima mlade računamo do te starosne granice. Od tih 186.000, 118 mladih prvi put traži posao. Dakle, to je ono što je sa jedne strane podatak koji nama kao resorno ministarstvo u oblasti politike zapošljavanja jeste signal da je neophodno podsticati privredni sektor i kreirati određene mere kojima će se omogućiti da mladi steknu prvo radno iskustvo, odnosno da se upoznaju sa svetom rada. Što se tiče kvalifikacione strukture, nije tako sjajna. Oko 145.000 ljudi ima samo osnovnoškolski, odnosno srednjoškolski nivo obrazovanja. Dugoročna nezaposlenost jeste problem, oko 93.000 mladih, dakle, posao traži duže od godinu dana, što je opet signal da s vremenom dolazi do zastarevanja i onih stečenih znanja i veština. Dugoročna nezaposlenost, dakle, sva lica koje posao traže duže od 12 meseci. Sada, kada govorimo, mladi su, dakle, jedna kategorija, oni kao takvi imaju prioritet prilikom uključivanja u programe i mere aktivne politike zapošljavanja i učestvuju u njima u vrlo visokom procentu. Naprimjer, u prvih 9 meseci je merama obuhvaćeno nešto više od 104.500 ljudi, mladi su učestvovali sa 41.000. Jesu to mere koje se odnose i na aktivno traženje posla i na sistem dodatnog obrazovanja i obuka i subvencije za zapošljavanje. To naravno nije dovoljno i iz tog razloga težimo da iz godine u godinu povećavamo broj lica obuhvaćenim merama, odnosno i samih mladih. Međutim, sada govorimo o kategoriji mladih, međutim u okviru te kategorije vi imate specifičnosti višestruko ugroženih kategorija mladih unutar te grupe, bilo da se radi o mladima koji izlaze iz institucionalnog smeštaja i sistema socijalne zaštite ili mladi koji su osobe sa invaliditetom ili mladi koji su pripadnici neke nacionalne manjine, i to su sve kategorije koje ponovo morate uzeti u obzir prilikom sagledavanja šta je to potrebno učiniti i moguće učiniti kako bi se unapredio njihov položaj, kako bi oni konkurentnije stupali na tržištu rada. Mi zaista imamo, to moram da kažem, izuzetnu saradnju sa Ministarstvom obrazovanja, zajedno radimo i na kreiranju mera u delu aktivne politike zapošljavanja koje se odnose na dodatno obrazovanje i obuku, upravo iz razloga što je neophodno da i mi kroz sistem politike zapošljavanja pratimo te trendove na tržištu rada i pomognemo mladima koji su na evidenciji nezaposlenih da negde steknu dodatna znanja i veštine, odnosno kompetencije koje se traže od strane privrednog sektora, tako da se nadam da, naravno, problem ne može da reši jedna institucija i ne može rešiti za sva nezaposlena lica. A da vas pitam samo, pošto ćemo sad dosta pričati o tome i u nastavku, vi ste mi dali u stvari jedan sjajan šlagvort da pitam Mirjanu Bojanić, da u ovom trenutku praktično često čujemo rečenicu da postoji potpuno neusklađenost između potrebe rada i sistema formalnog obrazovanja. Da jednostavno poslodavci se vrlo često žale da ljudi koji dolaze po završetku studija uopšte ne mogu da odgovore na potrebe posla koji su oni videli i da ne mogu da ih ne vide kao nekog ko može da ostvari i učestvuje u ostvarenju strateških ciljeva kompanije. Recite mi, kako vi vidite taj problem i zanimljivo mi je i sa vašeg aspekta da prokomentarišete i ovo o čemu je upravo Jelena pričala. Evo, dobar dan, moje ime, svima koji su ovde i svima koji nas prate. Pa, evo ovako, mislim, ovo što je Jelena već rekla, mi imamo zbilja blisku saradnju
i ona se nekako najintenzivnije dešava u dva trenutka. U trenutku kada se programiraju nekakvi novi kurikulumi, kada govorimo o preduniverzitetskom obrazovanju, jer tu postoji nadležnost države. Što se tiče visokog obrazovanja, vi znate da ona uživa veoma visoku autonomiju i da prosto Ministarstvo prosvete nema ingerencije niti uticaja nad samim sadržajima programa, da se programi u stvari produkti rada visokoškolskih ustanova, da se akredituju kod Komisije za akreditaciju i proveru kvaliteta i prosto, znači, mi ih samo možemo konstatovati i, da kažem, statistički brojati što se toga tiče. Što se tiče preduniverzitetskog obrazovanja, tu je situacija normalno drugačija, tu država ima presudan uticaj i kroz određen broj tela i ustanova koji postoje. Znači, pored opšteg gimnazijskog obrazovanja koje svi poznajemo, koje je ove godine doživjelo određen porast konačno u populaciji za nekih 1% poen, sad je negde blizu 24% učenika u gimnazijama. Mi godinama imamo problem da je broj mesta u gimnazijama negde oko 22 do 22,5. Ne zato što država ne želi da upiše više gimnazijalaca, već zato što prosto postoji jedan trend i, ajde da kažem, pristupa da je mnogo interesantnije završavati dve druge vrste škola, to su srednje ekonomske i srednje medicinske škole, koje najčešće budu i jedna kraća putanja prema visokom obrazovanju. Mi kao Ministarstvo prosvete, a ni nadležni saveti koji postoje u državi zaduženi za obrazovanje, ni Nacionalni prosvetni savet, Savet za stručno obrazovanje, obrazovanje odraslih, Nacionalni savet za visoko obrazovanje, prosto nismo pristalice takvih kraćih putanja i smatramo da bi bilo mnogo bolje da nam je procenat učenika koji je u gimnazijama veći od ovih postojećih, da kažem, 24%. Strategija razvoja obrazovanja u Srbiji do 2020. godine, koja je doneta pre 3 godine, a prošle godine su usvojeni akcijni planovi za njeno sprovođenje, predviđa jedan procenat od 37% u ukupnoj kohorti učenika 2020. godine u opštem srednjem obrazovanju, 37% u četvorogodišnjem stručnom obrazovanju i znači ovih 13% učenika otprilike da će biti u programima trogodišnjeg srednjeg stručnog obrazovanja. To su strateške želje, da tako kažem, i planovi. Mislim da imamo određen problem realizacije i efikasnosti u realizaciji. Naročito na domenu srednjeg stručnog obrazovanja upravo sa stanovišta problema u ekonomiji. Srednje stručno obrazovanje je prirodno vezano za ekonomiju, trebalo bi da bude i visoko obrazovanje isto tako, jer ono treba da obezbedi mesta za praktikovanje, da tako nazovem, i učenicima i studentima. Međutim, u situaciji kada imamo slabu ekonomiju, kada nemamo dovoljan broj mesta, kada našom privredom dominiraju mikro i srednja preduzeća koje najčešće imaju problem prihvata većeg broja učenika ili studenta, i njihovu neravnomernu geografsku raspoređenost, onda se jasno sagledava i zašto je problem i u ovom delu preduniverzitetskog obrazovanja. Izvinite, samo da vas pitam, čitala sam i akcioni plan bio mi je vrlo zanimljiv i negde se tu ima zaista dobrih nekih predloga koji bi trebalo negde da se realizuju do 2020. Recimo, jedan od zanimljivih jeste ovo što ste rekli, uvođenje studija uz rad, odnosno part-time poslovi, zatim uvođenje indikatora kvaliteta obrazovanja, analiza obrazovne uspešnosti i negde unapređenje odnosa poslodavaca i poslodavaca s jedne strane jače veze sa obrazovanjem. Da li možete da mi kažete dokle se stiglo na tom putu možda? Evo ovako, mera uvođenja poslodavaca u obrazovanje jeste jedna od strateških mera u segmentu srednjeg stručnog obrazovanja, gde su inače poslodavci i uključeni, gde u sastavu Saveta za stručno obrazovanje i obrazovanje odraslih već u ovom trenutku negde najmanje četvrtina članova dolazi iz sveta preduzetnika i ljudi koji dolazi iz pravog, realnog sveta ekonomije. Onih preostalih članovi dolaze iz zajednica stručnih škola, zatim iz Ministarstva rada, Nacionalne službe za zapošljavanje, Ministarstva privrede, zatim iz službi nadležnih za poslove rada, ne samo zapošljavanja, znači imamo i jednih i drugih, zatim nekih stručnjaka za oblast ovog obrazovanja. Ono gde
smo mi videli u generalnom srednjem stručnom obrazovanju još od 2002. godine, od kad su počela reforme u tom delu sistema, uporno se išlo i insistiralo na saradnji sa privredom. Znači, prosto sagledavajući da reforme stručnog obrazovanja bez uključivanja privrede apsolutno nemaju nikakvog smisla, one su samo mrtvo slovo na papiru. Rezultat toga jeste da mi imamo jedan određen broj novih, modernih nastavnih planova i programa, ili kvalifikacija, kako mi njih ipak danas želimo da zovemo, koji su zasnovani na ishodima učenja i koji su razvijeni na osnovu zahteva privrede. Znači, mi smo se direktno obraćali konkretnim poslodavcima i to ne jednom poslodavcu, jer se programi za javne škole nikako ne smiju praviti na zahtev jednog poslodavca, već čitavog niza poslodavaca koji se bave određenom delatnošću. Tada se razvija najpre standard kvalifikacije kojim se utvrđuju opisi poslova za koje treba iškolovati nekoga ko će da radi na tim poslovima i onda se tek na osnovu toga se razvija program obrazovanja. Ono što je u ovom trenutku u sistem prevedenih 55 programa, prosto takvih, jeste da oni imaju značajno veći udeo praktične nastave nego što su to imali preostali programi i mi se nadamo da ćemo u nekakvom narednom periodu osnivanjem sektorskih veća, kada budemo imali intenzivniju saradnju sa kompanijama, prosto u svakom od sektora, moći da ubrzamo ovo uvođenje novih programa bez pilot faze, mislim prosto jer ne možemo gubiti, da kažem, dodatno vreme. Da čujemo nešto kasnije, malo više o nacionalnom okviru kvalifikacija, pošto vi vodite grupu i mislim da je ovo ekskluzivno pravo da čujemo iz prve ruke nešto više o tome. Dobar dan svima, hvala što ste me pozvali na ovaj panel. Pa evo, ja bih počeo ovako. Koliko vas ovde u sali smatra da posla generalno nema? Da nema posla? Mislim, znači generalno da nema, dobro, nije nešto veliki broj njih koji je to reklo. Znači, generalno ljudi, a da li poznajete oko sebe nekoga ko kaže da posla nema? Da li ima neko da ne poznaje nekoga ko kaže da posla nema? Znači, svi poznaju nekoga, je li tako? Da, izvinjava se, mislim, mogu samo da kažem da mene nema dodira sa tim institucijama i da bi možda mogli imati. To možemo posebno posle prokomentarisati tu priču. Ali, znači, generalno, problem sa poslom je u osnovi kod ljudi koji traže posao, problem je u načinu razmišljanja. Znači, nije problem u tome da li ima posla ili nema posla, nego je problem u tome što, nažalost, celokupan ovaj sistem koji postoji sada je formiran 70. i 80. godina prošlog veka. A mi živimo u 2015. godini. U poslednjih 15 godina se puno toga promenilo. Problem je u tome što 99,9% ljudi u celom svetu, pa i u Srbiji, znači to nije naš problem, to je problem u celom svetu, uopšte ne shvata vreme u kojem žive. Znači vi ne znate u ovom momentu šta je aktualno. I to je vaš najveći problem. I ceo štos je u tome da vi morate da dođete u situaciju da shvatite šta je to što se u suštini stvarno traži. Ja mislim da ćemo o tome kasnije pričati. Znači, šta je to što se u suštini stvarno traži od vas? Problem sa institucijama državnim je u tome što i one funkcionišu po principu 80. godina prošlog veka. Znači, ja lično ne znam šta bi uradio sa osobama koje formiraju planove i programe, na primjer, od 5. do 8. razreda osnovne škole, gde vi imate, na primjer, u finskom sistemu edukacije, gde se sada kreće na nivo da se brišu predmeti, počinju da se rade stvari po oblastima, znači nemate predmete, imate oblasti, nije važno da li neki predmet slušate 1 ili 2 godine, nego je važno da slušate tematiku do kraja, znači to je za nas, šta je to, to nije naučna fantastika, to je epska fantastika. Znači, razlika između naučne fantastike i epske fantastike je u tome što naučna fantastika može da se desi, eventualno, u stvarnosti, kao na primjer ovo što su pričali o ovom povratak u budućnost, a epska fantastika ne može da se desi. Znači, baš me interesuje šta će se dešavati u narednih 15-20 godina, ali nažalost, znači, mi živimo u sistemu u kojem ne može puno toga da se popravi iz prostog razloga što je sistem obrazovanja takozvani mastodont. Znači, to je toliko ogroman sistem koji je izuzetno, to pretpostavljam da je izuzetno teško menjati. S druge strane, postoje ovo jako važno, jedan od najvažnijih problema, na primjer, Ministarstva prosvete, je u tome što nema mogućnost da spreči gluposti koje rade fakulteti. A oni su uspeli na nivou priče o toj takozvanoj nezavisnosti da lepo sebi obezbede sledeću varijantu. Znači, postoje se vrlo ozbiljno pitanje potrebe da država finansira, na primjer, visoke škole. Ali,
znači vi imate određeni broj, da ne pominjem, znam tačno, mogu, mislim, kažem, koje su to visokoškolske institucije iz oblasti, znači ovih visokih škola, koje su napravile sistem tako da država ne može njih da ukine ni da hoće. Znači oni moraju da postoje, hteli, ne hteli, sve samo pitanje kako će da se finansiraju. Znači mi živimo u jednom neverovatno čudnom sistemu, u kojem praktično treba da se dođe u situaciju kako da se osmisli, da se ti učinioci tog sistema nateraju bukvalno, da počnu da rade ono što treba. To je za sad. Problem sa formalnim obrazovanjem, ali naročito na nivou visokoškolskog obrazovanja, je u tome što vi praktično imate sistem koji je formiran, mislim, vezano i za osnovno obrazovanje, ali je mnogo veći problem u visokoškolskom obrazovanju. Sistem je formiran 20. godina 19. veka. Ja o tome pišem, baš detaljno objašnjavam zašto mi živimo u problemu sa formalnim obrazovanjem. Znači, formiran je 20. godina 19. veka gdje je počela industrijska revolucija. Znači, vi imate sistem obrazovanja koji je napravljen po principu naglog zapošljavanja jako velikog broja ljudi na pozicije koje su bile potrebne, jer nije bilo ljudi, tek je počela industrijska revolucija. A mi živimo u postindustrijsko doba, koje se desilo praktično, na primjer, u ovim prostorima se ta priča počela dešavati 80. godina prošlog veka. Znači, mi od 80. godina prošlog veka živimo u postindustrijsko vreme. U Americi je to posle 60. godina. Znači, od 60. godina prošlog veka Amerika živi u postindustrijskom dobu. Znači, razlika između industrijskog doba i postindustrijskog doba je u tome što vi za vreme dok se razvijalo, na primjer, ajde uzmemo period posle Drugog svetskog rata, znači, vi ste imali ovde situaciju, šta mislite, koliko je 45. 50. ili 55. godine domaćinstava imalo šporet? Ili imalo frižider, ili imalo, šta mislite koliko ih imalo? Pa niko skoro nije imao. I sad možete zamisliti, a mi živimo sad u vreme kada svi imaju to. Šta to znači? Znači, potreban je bio određeni vremenski period koji je kod nas trajao neke 40 godina, gde ste vi imali situaciju da su firme mnogo više proizvodile, izvijam se, da su ljudi mnogo više tražili proizvode nego što su firme proizvodile. Znači, mi smo živjeli u doba u kojem ste vi imali stabilnu potražnju, znači šta god da se napravi, sve se proda. Šta to znači? Ako imate stabilnu potražnju, vi imate stabilno poslovanje, imate stabilno zapošljavanje, imate stabilne plate, imate sve stabilno. I onda šta se desilo? Desilo se 80. godine kada se to počelo prestati dešavati. Znači, odjednom su ljudi imali televizore, imali šporete, imali frižidere i tako dalje. I sad govorim samo na primjeru ovom da biste shvatili gde je problem u kojem mi živimo. I onda odjednom firme morali početi manje da proizvode. I šta se dešava? Dešava se sledeće. Sve firme koje nisu uspele da se prebace iz tog domena masovne proizvodnje u domen proizvodnje po potrebama, podredni broj 1, su firme koje su propale umeđu vremenu, podredni broj 2, firme koje nisu uspele da internacionalizuju svoju proizvodnju, odnosno da izmeste proizvodnju, odnosno resurse na mesta koje su jeftinije u odnosu na tražnje na svetskom tržištu, sad govorim na nivou svetske ekonomije, su firme koje su isto tako propale. Sad, postoji problem u tome što se u sve to vreme sa obrazovanjem ništa nije desilo. Znači, vi pričate, na primjer, o sistemu, mislim, nema veze to s vama, nego generalno o sistemu uvođenja, na primjer, prakse u srednje škole, gde je problem to što, eto, nema dovoljno firmi koje mogu dovoljno ljudi da prihvate, zato što male firme imaju mali broj ljudi. Tačno. To tako mora da se radi. To je stanje stvari i radi se po potrebama. Znači, poenta cele priče je u tome da, i baš me interesuje kako će se izvesti ovaj dualni sistem obrazovanja, to će biti jako, mislim, nažalost, meni će biti zanimljivo da pratim, ali vama će da bude jako problematično. Zato što ne možete, mislim, jednostavno to ne možete sistemski rešiti na ovaj način. Poenta cele priče je da morate da shvatite da zbog toga što se to krenulo dešavati 80. godina, krenuli su da propadaju firme, krenuli su da propadaju čitave industrije, što znači da su krenuli da padaju poslovi. Znači, mi više ne živimo u vreme priče o tome. Mislim, koliko ima vas koji misli da će time što će da završi fakultet da dobije posao? Znate koliko ljudi u ovoj državi to stvarno misli? To je sistem razmišljanja iz 80. godina prošlog veka. Znači, mi nismo u tom sistemu 30 godina. Tamo ste mi dali super ovako negde uvod da pitam Mirjanu. Iz prostog razloga što ona dosta pisala i proučavala, da kažem, generaciju Y, negde dosta pisala i čitala sam dosta njenih tekstova na tu temu i između ostalog i organizovala i neke neformalne skupove gde smo pričali o tome šta poslodavci u stvari očekuju od generacije Y. Videli smo u kakvim uslovima živimo, znamo kakva je situacija na tržištu rada, Jelena nam je malo više rekla o statistikama, Mirjana nam je rekla o
pokušajima Ministarstva prosvete da poveže i naporima da poveže poslodavce i sistem formalnog obrazovanja. Dragan nam je već negde ukazao na to u čemu su najveći problemi, a sada imamo generaciju Y, koji velikim delom i učesnici, posetioci danas ovde pripadaju. Kako se oni u stvari ponašaju na tržištu rada i kakva su njihova očekivanja od poslodavaca? To je zanimljivo sa drugog aspekta. Biste nam rekli nešto više o tome? Dobar dan svima u sali i dobar dan svima koji nas gledaju putem live streama, pošto pretpostavljam da je većina onih koji su negde u svojim kućama i negde na nekom internetu baš zapravo pripada toj generaciji Y, jer je to jedna od stvari koja ih negde, odnosno vas, negde odlikuje. Cijela priča zapravo koju bih ja ispričala potiče ne samo od tog mog čitanja i istraživanja, nego od nekog iskustvenog suočavanja sa svim šta se dešava. Tako je. Ono što negde Tanja nije stigla prosto da ispriča, ali možda imaš nameru kasnije. Zapravo, ona me predstavila kao biznis konsultanta i kao vlasnica agencije i tako dalje. Malo ljudi koje sad ima priliku da me sretne i da radimo zajedno, zna da sam ja u stvari magistar elektrotehnike. I da sam ja svoju gimnaziju upisala 87. i da je te 87. Vukovcima jednostavno išlo možeš šta hoćeš, ali to šta hoćeš je bilo medicina i elektrotehnika. Dakle, nije to bilo stvarno šta hoćeš. I pošto meni medicina nekako nije bila prvi izbor, elektrotehnika je bila nešto što se podrazumevalo, maltene od 5. osnovne gimnazije, samo ušla tu u pravi tok. I ja sam završila tu elektrotehniku, međutim, čim sam završila, ja sam onako svesna da to očigledno negde nije moj put, rešila da odmah upišem magisterijum. Tada nisu bili master, nego bilo ono završiš, pa onda upišeš dalje. Malo da odložim ja sve to i tražit ću posao kad se vratim sa skijanja. I ja sam se stvarno vratila sa skijanja nekog marta, izašao je oglas, ja sam se javila na taj oglas i to je bio Telekom Srbija, prosto zato što inženjer elektrotehnike, smer telekomunikacije, to je nešto potpuno prirodno, odeš tamo. Ja sam stvarno odšla da radim na centralu i onda sam tamo bila kratko jer sam shvatila da mene taj deo stvarno ne interesuje, da mene mnogo više interesuje kako se mi družimo, šta mi radimo, kako organizujemo timove, kako to sve funkcioniše, kako to veze ima sa nečim dalje. Sva sreća pa su i drugi primetili da meni, niti mi je zanimljivo, niti sam dobra. Tu gde su me stavili, tako sam ja... Ono što je jako važno za generaciju Y, zašto sam ispričala, ovo su ispričala, ja njoj ne pripadam, rekla sam koje godine sam upisala tu gimnaziju, je to što oni jesu spremni da rizikuju, tako da ja sebi hoću da dam malo, da se uglavim tu, iako mi možda nije mesto, jesu spremni da rizikuju, ali ako znaju zašto i ako znaju gde to dalje vodi i ako oni zaista vide da to ima nekog smisla i da to radi za njih, dakle za njih u budućnosti s jedne strane, i ono što je s druge strane jako važno, nešto na što generacije pre moje i moja generacija i malo iza mene, nismo toliko bili okrenuti društvu i tom CSR-u, kako se sad kaže. Dakle, ako veruju u misiju organizacije u koju ulaze, ako veruju u ono što se tu dešava, kakva je ekologija, ne mislim samo bukvalno ekologija prema prirodi, nego i odnosi u društvu, dakle, onda nije im problem da uđu čak i na poziciju koja ne odgovara formalno njihovom obrazovanju, jer veruju u nešto. I jedno od pitanja je bila kakvi su oni. To je najveća, odnosno jedna od najvećih razlika u odnosu na sve generacije pre njih. I s obzirom da sam imala priliku da radim sa puno korporacija, sa puno, dakle, moja oblast delovanja je razvoj lidera i menadžmenta. Dakle, ja se stvarno bavim ljudima koji se bave ljudima. Dakle, sa njima komuniciram i njih razvijam. I onda se obavezno postavi pitanje, kakve to sad veze ima, zar to nije kućno vaspitanje i što sad uopšte pričamo o tome, kao znalo se od uvek kako se upravlja ljudima. Pa iz prostog razloga što generacije Y o kojoj ovde pričamo, to su mladi ljudi koji su rođeni u potpuno drugačijem svetu od nas. Potpuno drugačije okolnosti su bile kad su se rodili dok su stasavali. Dakle, taj internet koji je za njih kao frižider i šporet, ono 60-ih, 70-ih, dakle, to je nešto što je potpuno
prisutno i to je nešto što oblikuje, ne samo, ne znam da li znate da su palčevi generacije Y drugačiji od palčeva nas malo starijih zbog prosto SMS-a, dakle, i fizički se razlikuju, a ne samo mentalno, znači funkcionalnost palca. Dakle, sve mi je dostupno. Knjiga koju sam ja htela da pročitam da bih nešto naučila je dolazila do mene tako što znam druga koji ima tetku u Americi, pa zamolim njega da ona pošalje, pa neko donese, pa eto ti 2 meseca. Google, opa. Dakle, to su osnovne razlike. Sve je dostupno, informacija je dostupna, mogućnosti ima. Hoću sad i hoću odmah. To da ja mogu da radim posao odakle god. Dakle, nemoj me samo terati da se zapljunem. Dakle, ja ću stvarno da završim i bez majke mi, ja ću stvarno da završim jer verujem u to i jer želim. I jer znam to što je jako važno, kako to što ću da uradim u roku u kom smo se dogovorili radi za mene. Dakle, ta svest da ja imam priliku da ono što sam štiklirala da je nešto završeno, zapravo mene vodi dalje. I dodatno ono što je jako važno za generaciju Y, taj integritet. Dakle, prvo njihov, dakle, to poštovanje, koliko god da znam ili ne znam, tu gde sam, to što donosim, želim da bude poštovano. Ako su plus dodatno i svesni, to je sad ono dodatna vrednost, da ne znaju baš previše jer su došli sa fakulteta i prosto moraju nešto da nauče, ali prosto ono što znam, dozvoli mi da znam. S jedne strane. S druge strane, reč poslodavca, održana data obećanja, izvinjenja velikih korporacija kada slažu da su stavljali softver za izduvne gasove i tako dalje. Dakle, ako smo se nešto dogovorili i ako je to ispoštovano, idem za tobom i radim za tebe. Ako, ono što kažu, ne ispoštuješ to što smo se dogovorili, ako ne dobijem, i to što je jako važno kad kažu probni period, mi smo imali probni period da se dokažeš da umeš, ako treba nosiš burek, nema problema. Probni period je sada da i oni ocene da li je to kompanija u kojoj žele da rade. I oni to vrlo sa pravom rade, jer mi smo postavili pitanje šta ću da dobijem. Oni postavili pitanje šta ću da dobijem, šta ću da dam. I to je jako važno. Meni je sjajno što je sad Mirjana negde navela otprilike šta su dobre strane generacije Y, ali smo isto tako pitali poslodavce šta su loše strane. I ono što nam je bilo zanimljivo jeste da kažu za njih, jedan poslodavac mi je rekao da ih zove bullet generacija. Da je vrlo onako mora da bude jasan i precizan oko opisa nekih zaduženja. Isto tako im često zameraju da su egocentrični, čak i da su razmaženi, da nemaju dovoljno izgrađenu lojalnost prema kompaniji ili jako brzo menjaju poslove. Isto tako kažu da im fali i radna etika. Da li je to istina ili ne? Mislim da je najbolje da pitam Vladimira Miletića koji je jedno vreme radio kao menadžer kompanije i vrlo često pregledao ove CV-eve kandidata koji su pristizali i iz tog razloga ste praktično napravili jedan webinar koji se zove gde ide otprilike vaš CV kada pritisnete send. Odnosno, kroz taj webinar ste želi da podelite svoje iskustvo i da kažete pregledajući biografije kandidata koji vam stižu na konkurse za posao, koje su najčešće greške koje oni čine i mislim da se iz toga može dosta dobro videti koje su možda nedostaci generacije Y. Evo ja da pozdravim sve okupljene ovde i preko live streama i zadovoljstvo mi je što sam danas u ovom društvu. Pa evo to pitanje, ja pažljivo slušajući i svakog ponaosob prethodnog sagovornika, ono što mi se čini da nekako bih dopunio samo sve ono što je rečeno, a to je da traženje posla je veština. Znači, to nije nešto što, kako bih rekao, ne može da se nauči i da ne postoje neka pravila i traženje posla ja nekako kad hoću slikovitije da objasnim, definišem kao kada su ljudi nekada, kada nije bilo poslova, kada su živjeli u onim plemenima, to je bio lov. Znači, ako niste znali da lovite, vi niste imali hranu. I to vas niko nije, kako bih rekao, niste imali tržište divljih životinja na koje odete i kažete donesite mi danas par jelena i bizona, nego ste morali da odete da ga ulovite. Samo što je tada obrazovanje je bilo tako, tata te nauči ili deda te nauči kako se gađa sa lukom i strelom i učiš od malena i onda kada imaš već 15-20 godina, kad formiraš svoju porodicu,
onda i ti znaš da loviš tog jelena i srnu i onda praviš svoju porodicu. To kad kažemo CV, pa evo i na raznim sajtovima za zapošljavanje postoji kao pa evo tu je model. Pa baš u tome je problem. Nema modela. Ljudi ne gledaju, danas poslodavci na jedan konkurs stigne im 600 molbi. Kada vam stigne 600 molbi, šta radite? Pravite neku selekciju. Kako pravite selekciju? Tako što gledate 3 sekunde svaki tih mailova. I to sam u stvari kroz taj semir pokušao objasnim da malo ljudi pokušavaju da uđu u što kažu onako, u kožu onoga ko je sa druge strane. I tako sam ga i nazvao, taj webinar, šta se u stvari dešava sa tim CV-em kad dođe, znači kad kandidat klikne send i on kaže, to je to, ja sam sve uradio. Pa nije sve urađeno, o tome se radi, zato što 90% ljudi klikne send i on kaže, to je sve što sam uradio. Ja jedva čekam, pročitam Draganovu knjigu, meni se čini ovako iz ovoga što je rekao, da u stvari i negde i ta podloga postoji, da aktivno traženje posla nije da pošaljete 100 molbi i da kažete ja sam uradio sve. Za traženje posla postoji mnogo još, kako bih rekao, nekih nepisanih pravila i poslodavci sve manje gledaju CV. CV je u stvari ulaznica samo da dođete na taj razgovor. Ja bih rekao, to je kao što nam to rade, svi smo to navikli u dnevnim novinama. Jel? Znate one naslove, kad uzmete sada, nije bitno bilo koje dnevne novine, pa onda pročitate naslov, ušao je u tramvaj, a onda se dogodilo nešto neverovatno. I vi sad kliknete na taj naslov i onda vidite čovjek ušao u tramvaj, otkucao kartu i sreo nekoga, ništa posebno, ali vas je namamio. Da bi se desilo nešto neverovatno onog trenutka, to je da bi vas puno ljudi misli da je to neverovatno da vas neko pozove na intervju za posao, da bi do toga došlo. Da li verujete upravo što su o čemu su pričali na prethodnom panelu, koliko je neophodno prilagoditi taj CV u posebnim uslovima konkursa za posao, odnosno da jedan univerzalni CV zaista ne može da bude ulaznica za sva vrata i za sve predstave. Upravo i to, da kažem, onako jedan od tih saveta koje bih uvek svakom dao. Znači, kad pročitaju konkurs, oni u stvari treba pogledaju šta poslodavac u stvari želi, kakav profil želi. Jer meni su često ljudi govorili, na primjer, koji nemaju iskustvo, pa kaže, ja nemam iskustva, ja ne mogu ništa da napišem. Nekada poslodavac želi da kupi neiskustvo. Ja sam imao takav slučaj, moj prvi posao je bio, to jest prvi posao kada sam postao direktor, u stvari, oni su tražili neiskusnog, koji nema nikakva iskustva. I da sam išao tom, da kažem, onako logikom, ja verovatno ne bi poslao ni CV, ne bi ni došao tamo, ali sam rekao onako, kod sebe sam imao to uverenje, znate, pa nekome će možda trebati taj neiskusni. Pa ajde da probam. Neko što me ništa da probam. I iz toga, da kažem, eto, izrodilo se i neko poznanstvo i kontakt koji kasnije urodio plodom, jel? Ali ne samo tada, nego i kada sam kasnije stekao iskustvo, nikad nije konkurs sam po sebi doneo posao. To hoću da kažem. Znači, konkurs, odnosno javljanje na konkurs je samo faza gde vi treba nekako da sebe isprezentujete i da dođete u tih 10, 15, 20 koji razgovaraju. Tada već trebate opet nešto drugo, ali nije sve u CV-u i u slanju CV-a i mora da se prilagodi. Znači, onda procenjujete šta on u stvari traži, šta je kroz taj tekst on poručio kandidatima. Sada ste rekli jednu zanimljivu stvar, da su tražili neiskusnog. Na prethodnom panelu smo se dotekli isto tako jedno vrlo zanimljive situacije koja je negde podigla i dosta prašine u prethodnom periodu, a to je da je kompanija Ernst & Young negde odlučila, odnosno saopštila da formalno obrazovanje kandidata neće biti presudno u samom procesu selekcije i regrutacije. Sonja koja je bila gost na prethodnom panelu i dolazi iz kompanije Ernst & Young nam je objasnila da obično se to odnosi na ljude u Velikoj Britaniji koji napuštaju
koji prestaju svoje formalno obrazovanje sa srednjom školom, ali postoji još neki set znanja, odnosno neki set neformalnih obrazovanja koje oni završavaju i onda su negde spremni da obavljaju poslove koji se pred njih stavljaju. Sada je ovde zanimljivo pitanje koliko taj set neformalnih obrazovanja može da poveća zapošljivost, odnosno da bude ulazna karta negde kandidatima koji recimo imaju određeno formalno obrazovanje, a žele da konkurišu na pozicije koje i nisu toliko u vezi sa onime na što se prijavljaju. Možda da. Pa evo ja recimo razumem tu odluku ako govorimo o kompaniji koja je rekla, meni to, rekao bih, složio bi se s time. Iz prostog razloga zato što su programi na fakultetima i uopšte znanja, pa čak i kad su najsvežija, znači oni već za 2 do 3, 4 godine zastare. Tako da primati kandidate koji, kako bih rekao, misle da je to što su doneli na diplomi, da će ih to, što kažu, gurati kroz cijelu njihovu karijeru, ja i razumem kompanije koje rezonuju drugačije, ali kroz statistike koje su navedene, to bih nekako povezao sa ovim, ja nemam utisak da bi trebalo da se podvaja generacija Y, generacija X, pa kao sa generacija Y ima problem. Zapošljavanje, i mislim da imaju problem svi oni koji nisu spremni da uče i da stiču nova znanja. Da je to ta podela. Ja ne znam nikoga, ni u generaciji Y, ni u generaciji X, koji ima tu želju da uči, koji nestaje sa učenjem, a da nema posao, koji se ne interesuje. Pogledajte sad i danas. Danas ste objavili ste u svim medijima koliko ima nezaposlenih. Ovde je došlo 60 ljudi, na live streamu je 1000, a gde su ostalih 500.000 ili već koliko? Ali mislite da su onda poslodavci već nekako svesni potpuno toga, mogu da kažu da su svesni tog problema, da jasno mogu da kažu da formalno obrazovanje u ovom trenutku zaista ne može da zadovolji njihove potrebe? Da, to da ne, mislim, samo bih rekao da i ništa više, jer to je ono što sam htio da kažem, obrazovanje i uopšte diploma je jedna karta, ali ukoliko se, i meni malo sam, kako bih rekao, neću kažem ljut, ali fakulteti prodaju tu priču kada dobijete diplomu, vi ste, da bih rekao, malo previše dižu nam ego. I ja kad sam završio fakultet, ja kad sam krenuo posao, mislio sam da sam najpametniji, najstručniji, samo sam čekao ko će da me primi, da mu objasnim kako treba da se radi. Tako su mi dali taj utisak da ta diploma, da ću ja ući unutra da menjam tamo, što kažem, sve ono što nisu oni radili. Ali desilo se nešto da mi je upravo to osjećanje, kako bih rekao, nadmoćnosti donelo da nisam u tom periodu učio, da sam prestao da učim. I to je bio možda period života u kome sam najmanje napredovao suštinski. U poslu, karijera, da, ali kad sam malo prestao da učim, misleći da sam dostigao, došao sam do posla, došao sam do ovoga. Znači, onaj koncept doživotnog učenja, vi ste ga spomenuli, to je nešto što bih voleo i da škole i fakulteti nam govore sve više i mladim ljudima, da se ne završava proces učenja onog trenutka kad završite školu. Da, sjajnu jednu rečenicu je rekao sad na nedavno održanoj TEDx konferenciji u Zemunu, Vladimir Vulić, koji je negde prokomentarisao u principu da onog trenutka kad završite svoje formalno obrazovanje ne treba da stoji da ste osposobljeni da radite određen posao, nego da ste osposobljeni da se dalje edukujete i usavršavate. I to mi je sjajna rečenica negde koja je baš onako bila light motiv cele konferencije. Dragane, kako biste vi prokomentarisali cijelu ovu odluku kompanije Ernst & Young? Jel osjećate sigurno u kontaktu sa poslodavcima da ima dosta onih koji tako misle, da oni uopšte nisu usamljeni primer na tržištu? U osnovi, moje mišljenje je da danas, prvo ajde priča o CV-u, pošto ima vezi s ovim. Znači ja sam to spomenuo kod mene u knjizi, znači CV u osnovi tvrdnja. Znači vi tvrdite da nešto znate, što se na kraju mora proveriti. Ono što je jako važno je da mi živimo od 2000. godine u vremenu demonstracije znanja. Znači, na engleskom jeziku se to kaže do not claim, demonstrate. Znači, nemoj da tvrdiš nešto da znaš da radiš, nego ga demonstriraj. Imate internet, imate blogove, imate YouTube, imate društvene mreže. Znači, postoji vrlo veliki broj načina da vi možete da demonstrirate ono što znate. Zašto? Zato što mi stvarno živimo u vremenu u kojem
imate poslodavce koji imaju problem da dođu do kvalitetne radne snage. Razlog zbog čega je to, ja mislim da će se pričati kasnije o tim praktično ličnim veštinama i slično. Razlog je praktično u nedostatku ličnih veština koje su važne za taj posao, takozvane transverzalne ili prenosive veštine. To je glavni razlog zašto većina vas ima problem sa zapošljavanjem. Ono što se tiče fakulteta, fakultet je u osnovi jako dobar zbog toga da se pokaže da vi možete da završite neki veliki posao. Sve posle toga, ili više od toga, zavisi od jako puno stvari, zavisi od samog fakulteta, zavisi od programa. Imate neke fakultete, mislim, mogu i da kažem tačno koji su, koji, na primjer, imaju gradivo koje je bilo aktuelno u prošlom veku, znači koji još se nisu reformisali s aspekta kako se zove, onoga šta je važno danas vezano za određenu oblast. S druge strane, mi živimo u vremenu u kojem tek ćemo da očekujemo različite svetske krize iz različitih oblasti. Znači, imate, na primjer, situaciju sa čitavom management oblašću koja će upravo zbog ove Y generacije izuzetno ozbiljno da se menja u narednom vremenskom periodu, iz prostog razloga što ove management strukture koje su danas aktuelne su nešto što je bilo aktuelno u 90. godinama prošlog veka. Ovo je svetski problem, mislim, ne govorim. Znači, kompletan sistem management struktura će da su u narednih 5 godina dramatično promeni. To će vam biti otprilike slična situacija, ako se sećate 2010. godine, 2011. kad su kompanije krenule da usvajaju društvene mreže. Pa to je bio haos. Znači, ljudi ne znaju kako to, šta, gde, kako, zašto. Sad, ako ste primetili, imate veliki broj kompanija koje više nema problem s tim. To će se sad dešavati u toj oblasti. Pa onda imate, na primjer, priču vezanu za oblast bankarstva. Ovdje ima jako veliki broj ljudi koji misli da je bankarstvo jako dobar. Mislim, biti u banci jako dobar posao, da to je najviše liči na onaj takozvani državni posao, odnosno takozvani popularni izraz uhlebljenje. Znači, ta priča o nekom uhlebljenju, sad ću ja posao od 7 do 3 do kraja života, to nije vreme, pazite, to je priča od pre 30 godina. Problem u tome da vi morate da shvatite. Mislim da ove generacije nove i nisu toliko više, to nije tačno. Toliko vrednost. Nije to tačno, pazite, generalizujete stvari. Znači, vi imate, u toj generaciji imate potpuno dve različite kategorije ljudi. Imate ljudi koji su, nažalost, potpuno preuzeli sistem razmišljanja od svojih roditelja, koji nisu otišli dalje od 80. godina. Znači, koji na isti način razmišljaju, to je meni tragično kada čujem. Sa druge strane, imate ljude koji potpuno su, znači čak su 10 puta napredniji od ovoga što je ovde bilo rečeno za generaciju Y, što je stvarna karakteristika. Ja to držim na predavanju, ima jedno predavanje, to je bilo dobro za ljudi iz HR-a, ako nisu čuli za izraz, inbound HR se zove. Vrlo ozbiljna oblast. Znači, kako vi da svojim aktivnostima privlačite one koji vama trebaju s aspekta radnih mesta, gde je ceo što su tome da, tu je baš navedeno, znači na TEDxu jedno predavanje, znači otkucate TEDx, inbound HR, dobit ćete to predavanje, gde je objašnjeno su realno karakteristike najboljih predstavnika Y generacije. Ono što vi pričate su karakteristike dobrih predstavnika te generacije, ali imate i oni koji nisu dobri predstavnici. Znači, imate ljude koji ništa ne vide, ništa ne gledaju, ništa ih ne interesuje. Postavlja se, na primjer, sledeće pitanje. Imate oglas za posao gde vam se kaže, evo, to je bio primjer na prošlom panelu, trebate napravite PowerPoint prezentaciju sa 15 slajdova. Šta nije jasno ako piše 15 slajdova, a ti uradiš 20 slajdova? Znači, u čemu je tvoj problem? Znači, ja tebe onda doživljavam kao da si ti psihopata, zato što ti ne čuješ šta ja tebi kažem. Mislim, šta nije jasno kod 15 slajdova? Ili, na primjer, ako se kaže da treba da se napravi u TXT fajlu dokument, a ti pošalješ Word dokument, a piše da je TXT fajl, šta nije jasno u toj tvrdnji? Znate zašto vam ovo pričam? To je primer da se vidi da vi u suštini niste kvalitetna osoba za posao. Zašto? Zato što odrađujete stvari. Ne gledate šta se tu dešava. I tako dalje. Znači, ako jednostavno stvari, imam i ovaj primjer isto dajem u knjizi. Znači, morate da naučite šta je tačno ono što se traži od vas. Obrnuta priča. Neko je ovde rekao da traže precizno definisane stvari kako trebaju da se urade. Mi, na primjer, u ovim sistemima obrazovanja, što mi ovde razvijamo, upravo radimo obrnute stvari. Znači, dođemo i tražimo ekstremno precizno, pa onda urade ovako. Napravi 20 do 30% ljudi uzme i napravi ovaj rezultat koji je suprotan onog što bi trebalo, zato što jednostavno uopšte ne upotrebljavaju mozak. A imaju, na primjer, mogućnost da dobiju posao na osnovu toga što će uraditi. A imate i drugu kategoriju stvari, i to je, smatram, najvažniji aspekt dobrih predsednika ove generacije,
a to je sledeća priča. Damo zadatak koji uopšte nije određen. Znači, uradi nešto. Treba da se uradi nešto i rezultat treba da bude nešto. Znači, nije određeno zašto, pa zbog toga što postoji veći broj načina rešavanja istog problema. Gde nas interesuje kako ti razmišljaš. U odnosu na to kako ćeš da rešiš taj problem, ćemo vidjeti da li ti uopšte meni odgovaraš ili ne. I onda se naravno dešava upravo to da imate određeni, ne svi, određeni broj ljudi kreće kuku, lele, panika, jao, pa ja ne znam šta vi trbitate mene, jao, nije mi sve definisano. Tačno nije. Jer ti misliš da ćeš ti na poslu, da će ti doći čovek koji će ti dati posao i reći uradi to, tako, ne, nego će ti reći izvoli, uradi. I evo, samo još kratka priča primjer od pre 3 dana. Vezano za ovu knjigu, pošto mi sad pripremamo to i pojavit će se sad na sajmu knjiga i tako da, tek sad izlazi i tu meni neki studenti pomažu i imam 2 primjera iz iste generacije, potpuno različita. Ženi, jednoj ovde devojci, završila je u suštini sad studije, sedeli smo baš tu u Linku, radi na praksi u Link grupu, dali smo joj, ja i ova jedna devojka, žena, kako god, koja radili smo tu na tu temu, dali smo toj devojci 2,5 polu informacije šta treba da uradi, sad treba nešto da odradi. Ona je, znači, rekli smo joj 2,5 polu informacije o 3 stvari, ona je devojka uzela i uradila 5, odnosno 7 stvari u roku od odmah. Znači, krenula je odmah da radi. Ja sam rekao, ova devojka će da ide ovako, znači, napredovaće neverovatno. Ovo je druga jednoj devojci koja će isto trebati sad da krene da radi, već sam pripremljen da će trebati narednih 3 do 4 sata u nekom momentu da joj sve napismeno objasnim da bi ona mogla da krene da radi. Pitanje glasi, šta mislite, ko je zanimljiviji za poslodavce od ove 2 osobe? Verovatno ova druga, pošto od njoj treba više truda, rada i tako dalje. Naravno, znači nemojte da grešite u tome da takva osoba nije kvalitetna. Ja imam iskustva sa takvim osobama kojima treba dosta vremena da nauče nešto da rade, ali kad nauče, ja najviše volim da radim s ljudima koje ja ne moram da proveravam. Znači, takvi ljudi, to je sad sve tačno i tako dalje. Hvala Dragane, a što se naučenih znanja tiče, i odnosno određenih profila, Jelena, recite nam sad u ovom trenutku koji su to obrazovni profili, znači u kojim oblastima zapošljavanja trenutno imamo najviše nezaposlenih? Ja sam zamolila kolege, dragi iz nacionalne službe, da mi izvuku zanimanja. Znači, nemam oblasti, ova zanimanja su, imam dve tabele, prosto ste me poneli, pa mi sad radi mozak na drugoj sam strani, izvinjavam se. Znači, imamo određena zanimanja gde postoji velika potražnja od strane poslodavaca, bez obzira na neformalno obrazovanje, znači prosto se traži formalno, a sa druge strane imam par zanimanja ovde izvučenih gde imamo ljude na evidenciji, 10 i više u tom zanimanju prijavljenih, a da ove godine nije bila nijedna ponuda, odnosno zahtev poslodavca za posredovanje. Ko nam se najviše zapošljavao od mladih, znači govorim samo o kategoriji mladih, u prvih 9 meseci medicinske sestre, zatim tehničari drumskog saobraćaja, prehrambeni tehničari, maturanti gimnazije, zatim prodavci. U 7. stepenu tu su, samo sekund, diplomirani ekonomista za opštu ekonomiju, bankarstvo i finansije, diplomirani ekonomista uopšte, elektrotehnične energetike i tako dalje. Znači, u svim stepenima stručnosti bilo je i dosta zapošljavanja lica bez zanimanja, odnosno samo sa završenom osnovnom školom. Sa druge strane, zanimanja gde nije podnet nijedan zahtev Nacionalnoj službi za zapošljavanje, međutim, ona je samo jedan od nosilaca poslova zapošljavanja, postoji čitava mreža privatnih agencija za zapošljavanje, koje se takođe bave uz našu licencu poslovima zapošljavanja i dakle koji su to profili, odnosno zanimanja gde nismo imali zahteve, diplomirani menadžer u kulturi medijima, diplomirani terapeut, 6. stepen, nastavnik srpskog jezika, zatim diskotečni muzički operater, poslužilac grafičkih mašina,
specijalista, strukovni inženjer i tako dalje. Naravno, najviše se zapošljavaju naravno ona lica koja imaju stečeno formalno obrazovanje koje je u deficitu, a to su IT stručnjaci, znači tu apsolutno nema problem sa zapošljavanjem ili ukoliko se radi o delu farmacije i tako dalje. Međutim, ja prosto moram da reagujem iz ličnog iskustva na ovo što ste rekli. Mislim da je formalno obrazovanje jako bitno za jednog poslodavca, ne u smislu onoga što lice zna i što nosi, već da se vidi koliko može da bude istrajan u onome što radi, da ne samo to, prosto i mladi, ja sam pripadam X generaciji, nisam Y, i prosto ja kada sam završila fakultet, to je Fakultet političkih nauka, ja sam socijalni radnik diplomirani, znači ne radim u svojoj struci, ali se trudim da kroz svoj posao se bavim smanjenjem socijalne deprivacije. Ja nisam prosto, znala sam da neću automatski da sedem i da radim, naravno, psihosocijalnu podršku nekoj porodici ili nekom pojedincu uz svoje one metode i tehnike koje ste stekli kroz formalno školovanje, ali sam počela od najnižeg ranga. Da, upravo što ste rekli sad. Znači, prosto ja sam prošla i onaj deo pripravnika i onaj deo savetodavca, da bi kroz svoj, prosto morate krenuti od osnove, morate raditi na sebi, biti zainteresovani, da tražite od kolega koji su stručni, da vam pruže pomoć, da vam se posvete. Da ih vučete za rukav, ali treba tako. Tako je. Pritom, vi sada imate daleko veću dostupnost informacija. Tako je. Znači, u neko moje vreme vi ste imali formalno obrazovanje i po neki neformalni oblik obrazovanja. Sada vi imate internet, daleko lakše dolazite do slobodnih radnih mesta, daleko lakše možete da procenite profil vašeg poslodavca. I da vidite dobro, nezaposleno lice će lepo da prosto pogleda čime se bavi ta kompanija, ko je menadžment, koji su profili tih ljudi, da bi mogao na najbolji način da se predstavi. Prosto to jesu novine i mi treba da živimo sa svim tim novim tehnologijama, ali ipak možda pripadamo onoj staroj kategoriji da formalno obrazovanje jako puno znači, ili makar da budete svesni da li to jeste za vas ili prosto treba na neki drugi način da se nadogradi. Samo da napomenem, znači ja sam samo rekao to da u osnovi ono što ste prvo rekli, da je formalno obrazovanje jako dobro zbog toga, odnosno fakultet, rekao sam u fakultetu konkretno, da je jako dobro zbog toga što pokazuju da ljudi znaju da završavaju neke velike stvari, znači da veliku stvar. Ali nisam ni u jednom momentu rekao da formalno obrazovanje nije potrebno. Ono što ja inače u knjizi promovišem je priču da uz formalno obrazovanje mora obavezno da ide neka praksa koja je vezana za to. Znači bez toga, znači vi ako očekujete da ćete završiti fakultet i dobiti posao, to sam rekao ranije, to je priča od pre 30 godina. Znači mora da se radi uz fakultet. Svi oni koji dođu i kažu kuku, lele, ne mogu ja, nemam ja vremena ovamo onamo, i tu sam, još jedna stvar, vi ne morate da završite fakultet tačno za 2, 3, 4 godine, možete i kasnije. Mnogo je važnije da imate praksu uz fakultet nego da završite fakultet na vreme, verujte mi. Da, to ćemo spomenuti sigurno. A sada kad ste spomenuli novine, ja znam da vi koristite ovu nacionalnu kvalifikaciju zanimanja koja već dugo postoji, ali ono što je zanimljivo jeste nacionalni okvir kvalifikacije na kome gospođa Mirjana Bojanić može malo više da nam kaže na koji način će ona pomoći praktično da se jače poveže s jedne strane privreda i sa druge strane obrazovni sistem. Pa, nacionalni okvir kvalifikacije jeste okvir kao prvo. Znači, on pokazuje kako se u jednom društvu mogu da steknu odgovarajuće kvalifikacije. Kvalifikacija je dokaz da znate nešto, odnosno da posjedujete određene kompetencije, da radite nekakve poslove. Ajde da to najbanalnije definišem. Pored okvira kvalifikacije koji pokazuje kojim sve putevima kvalifikacija može da se stekne, postoji još jedan deo koji je formalan, to je takozvani registar kvalifikacija, znači u kome bi trebalo da budu akreditovane one kvalifikacije koje žele da imaju tu oznaku nacionalne kvalifikacije. Normalno da bi bilo logično da sistem javnog obrazovanja mora da bude deo
tog registra kvalifikacije, ali i on da bi bio, morat će da te kvalifikacije budu malo drugačije nego što su danas postavljene, u svo uvažavanje komentara koje ste do sada izneli. Ono što je bitno za nacionalni okvir kvalifikacije u Srbiji, mi ćemo relativno brzo, ja očekujem da ćemo negde u decembru izaći onako šire u javnost. Mi imamo neka dva polazna dokumenta iz koje smo pošli i stručni tim koji postoji, koji ja vodim, u stvari ima zadatak da integriše dva različita dokumenta. Jedan se odnosi na visoko obrazovanje, jedan na preduniverzitetsko obrazovanje, ali već u fazi integracije i naše pripreme za referenciranje našeg okvira ka evropskom okviru. Mi smo uočili da postoji nešto što je već prevaziđeno i što treba popraviti pre nego što izađemo, a pošto imamo one koji su donosili odluku pre toga, mislim da prvo moramo sa njima da podelimo i tek onda da izađemo u javnost. Ali ono što nedvosmisleno jeste, bar u zoni preduniverzitetskog obrazovanja postojalo kao propisano, to su, da kažem, uslovno 3 putanje sticanja kvalifikacije. Znači, jedno je formalno obrazovanje, drugo je ono, znači, postoji od osnovne škole do fakulteta, do doktorskih studija u stvari. Zatim je to čitav set neformalnog obrazovanja, znači koje postoji, bez obzira da li se ono organizuje za sticanje određenih radnih kompetencija ili stručnih kompetencija, što najviše se i radi u Nacionalnoj službi za zapošljavanje, odnosno posredovanjem Nacionalne službe za zapošljavanje, ali i treći put koji postoji, to je, mislim, jako važno, ne samo za generaciju Y, već i za nas, iz X isto tako, jer mislim da ovde retko ko od nas je ono što je završio nastavio da radi u svom životu, mislim, ja moram da kažem. Ono što jeste, to je put, mi smo ga u Srbiji nazvali priznavanje prethodnog učenja, u svetu se to zove recognition of prior learning, znači čitav jedan put kojim se može dokazati da nešto što ste iskustveno stekli ili informalno ili neformalno možete pred nekim odgovarajućim telom da dokažete da posjedujete te kvalifikacije i time učinite sebe interesantne, pa upravo ovaj deo oko CV-a kad kažete pokaži ili demonstrira može da posjeduje već i određen, da unapred se obezbedi odgovarajući sertifikat. Normalno, priznavanje prethodnog učenja je odmah naišlo na otpore, naročito u zoni sferi visokog obrazovanja. Ne moram to da verovatno ni da apostrofiram. Ja moram samo da vam kažem da sticajem okolnosti baveći se ovom tematikom čitav niz godina, ja sam imala prilike da nekoliko puta boravim u Francuskoj gde se na taj način doktorat stiče. Znači, vi možete u Francuskoj inače francuski sistem kvalifikacija poznaje svega 5 nivoa. Prvi nivo su doktorske studije, a 5. je ono što bi bili naše trogodišnje srednje stručne škole. Mislim, znači oni prosto ne idu dalje od trogodišnjih škola, to je prosto njihov, bez obzira što i oni imaju onih koji rade bez kvalifikacije i svega toga, oni su tako postavili, ali se u Francuskoj vrlo legitimno na Sorboni, na vodećim univerzitetima Francuske može steći i doktorat na osnovu iskustva. To je nešto što mi smo negde u ovom stručnom timu uspeli da se dogovorimo da prosto će to stajati, a na našim visokoškolskim ustanovama će biti da vidimo da li će one, ali molim vas isključivo uspostavljanje sistema osiguranja kvaliteta moći tako nešto da sprovodi, jer ovo što bi moglo da ima i što je već pokazalo čitav niz afera po medijima, kakvih sve doktorata imamo i evo i bez priznavanja prethodnog učenja imamo već manjkavosti, mislim, prosto u tom domenu. Znači, nacionalni okvir kvalifikacija prosto u ovom trenutku sagledava da je potrebno čuti poslodavce šta je to, kakve su to kvalifikacije koje oni traže. Poslodavci imaju 2 različita pristupa u zahtevu, to sam vam ostala dužna u prošlom krugu, nisam odgovorila. Vrlo su različiti zahtevi kako poslodavci artikulišu zahtev za kompetencijama svojih kandidata i to jako zavisi od stepena obrazovanja svojih kandidata, odnosno pozicija na kojima se ti ljudi zapošljavaju. Vrlo često poslodavci umeju i da potpuno istim opisom traže nekoga ko treba da bude vrhunski policy maker u nekoj kompaniji i da opisuje nekoga ko je veoma ko obavlja poslove uglavnom izvršilačke gde je potrebna određena kreativnost, ali potpuno drugačijeg tipa u odnosu na ono. Vrlo je teško organizovati obrazovni sistem da se postigne jedno i drugo. I zato i imamo razlike u obrazovnom sistemu, da li pričamo o stručnom obrazovanju, nižih kvalifikacionih nivoa ili pričamo o nekakvim višim kvalifikacionim nivoima. Kakvo je to srednje obrazovanje koje prosečan čovjek ove države treba da ima da bi bio
spreman da se suoči sa svim potrebama i zahtevima 21. veka. Mislim da je to nešto što svet obrazovanja čeka kao velika tema ove godine. Jeste, bit će zanimljivo, sigurno izazovi. Sledeće, ovo je već na kraju. Da, 2006. Izvinjamo se. Mirjana, sad kao neko ko je radio u velikim kompanijama, vodio velike timove, dosta sada i savjetujete brojne kompanije. Da li imate utisak da neformalno obrazovanje se zaista gleda kao veliki plus taj formalno obrazovanju i da se ta lična inicijativa pojedinca izuzetno ceni i smatra kao jedan čin proaktivnosti i da kažem veliki korak u samom procesu povećanja zapošljivosti? Ono što je zanimljivo, kad pominješ velike kompanije, ja sam je već pomenula malo pre, dakle ja sam negde, ajde tako kažem, odlučila, odnosno shvatila da je moj put u stvari ova priča koja se danas dešava, radići u kompaniji IBM. I kada me pitaju, sad svi oni koji su konkurentske kuće i tako dalje, ja se izvinjavam, ali kada su me pitali zašto i dalje mislim, a ja zaista i dalje mislim da je to jedna dobra, sjajna, najbolja i tako dalje velika kompanija, moj odgovor je najčešće da oni jako vode računa o ljudima koji vode računa o ljudima. Dakle, taj management sistem o kojem je Dragan pričao, kako tamo funkcioniše i naravno da će se menjati, prosto svuda mora da se menja i tamo, ali to što ste vi ušli u IBM, to vam samo znači da ste kvalifikovani da mnogo učite svake godine. I to su i programi koji su obavezni po, ne znam, tehnički i tako dalje, u zavisnosti od pozicije na kojoj ste, da biste se razvijeli, jer ono što sam ja volila da kažem u svojoj inženjerskoj fazi života, da je vreme poluraspada inženjera 2 godine. Dakle, ako za 2 godine ne naučite nešto novo, prosto tu ste gde ste i kukajte što nema posla. Mislim, to je tako. I onda su se ljudi meni smeli, pogotovo moja mama, ušla je u jednu kancelariju, izašli ste iste posle 35 godina, nadam se da su je bar stolicu promenili. Kad ja dođem za svakog Nikolu i kažem, znaš mama, ja sad ili sam promenila firmu ili sam promenila poziciju iz prostog razloga što je to ta inicijativa lična da nešto učim i da se razvijam dovela da ja pa sad nešto dalje želim, ali i kompanije iznutra teraju ljude da nešto žele. Dakle, ako hoćete da opstanete i ostanete u vremenu u kome je jedina zagarantovana kategorija promena, dakle, to je jedina konstantna s kojom možete da računate da će da se menja, ukoliko ne uđete u voz koji vam same kompanije nametnu da se menjate i da učite i da se razvijate, onda ste ispali iz voza jako brzo. Sada, ima kompanija koje sad pa daju to, da učite, razvijate se usput. Ima onih koji vam to ne daju. Nedavno sam srela dečka koji je radio, ajde sad da ne reklamiramo prosto kako god, ali jer nije pozitivna reklama, radio je kao agent prodaje na terenu za jednu našu veoma dobru domaću kompaniju, ušao je kod nas u agenciju da nama proda to što oni rade i tako dok smo mi sedeli, ja sam pričala sa njim šta radiš, kako funkcioniše i tako dalje, a čime se vi bavite? Dakle, dečko nije došao da isporuči to nešto, on je stvarno pitao čime se bavite. Ja sam rekla, što je to divno, što bih ja to voleo, znate, nama to u firmi ništa ne daju, ali zato sam ja. I dečko krene da priča šta je završio i koje knjige je pročitao, uopšte nije morao. Naravno, kako to život namešta, posle mesec dana, moj dragi kolega koji radi u agenciji za regrutaciju, kaže, znaš nekoga ko bi odgovarao opisu? Sreća pa sam imala taj mobilni telefon tog momka, znači on je sam sebe preporučio bez problema za to nešto, jer on je, tako da to sad, da li se razvijam i da li napredujem i da li hoću, je stvar lične odluke. Dakle, ono što ja kažem svojoj deci je da to što ću ih ja podržavati, da ne kažem gurati i usmeravati, da završavaju neke fakultete, ako se pokaže da je to nešto što njih interesuje, jer već ćerka sad hoće bude odbojkašica, dakle, to je nešto što im ja govorim samo zato što stoji i onda možeš da biraš, ali ne da biraš nešto od toga što si završila, nego onda stvarno umeš da završiš veliku stvar i onda stvarno imaš osnovu da možeš da učiš dalje. Mnogi ljudi meni kažu, ti si magistrirala elektrotehniku i sad radiš to. Mislim, zaista tim izrazom lica. I ja kažem, znaš, i kao, jel ti je žao tih 7-8 godina što si tamo ostao?
Ja kažem, to što sam tamo naučila, to što sam naučila kako se sprema ispit i kako se planira ispitni rok i kako se fokusiraš na rešenje i kako nađeš od tačke A do tačke B 15 puteva i izabereš 16. To je nešto što ti formalno obrazovanje svakako da. Ako ništa drugo, to je istrajnost i ti upornost. A sve ovo ostalo stvarno zavisi da li hoćeš ili nećeš. Ako nećeš, onda digni ruku kad pitaju ali nema posla. Ako hoćeš, onda veruj da ga ima. To je prosto... Zanimljivo je ovo što ste rekli, upravo zato što je Marija iz JTI na prethodnom panelu rekla da praktično oni žele negde da podstaknu ljude da se usavršavaju, ali im je izuzetno bitan impuls koji dobijaju od njih. Oni su i sami rekli, nama je bitno šta vi želite, jer mi nemamo sigurno toliko resursa i kapaciteta da svakog pojedinačno guramo, nego hoćemo da osetimo to od vas. Ono što bi samo dodala, prosto i ovi Vladimir o tome pričali smo o tim CV-evima na pauzi, odnosno pre nego što smo počeli da pričamo nešto što je sad pa iskustveno sa ove strane. Opet iz te moje karijere rada u korporacijama, ja sam imala priliku da širim svoje timove i da gledam tih 600 ili koliko god CV-eva i ono što sam ja pomenula, ne nužno da je ovo najbolji jedini način, ali da znate da neki poslodavci i to rade, a to je zapravo da prvo pročitaju motivaciona pisma. Dakle, ako motivaciono pismo ne odgovara vrednostima kompanije u kojoj taj neko treba da uđe, ako u motivacionom pismu vidim zato što sam ja prava osoba, a ne zato što želim da steknem iskustvo i znanje i da se dalje razvijam, dakle, to motivaciono pismo je za mene uvek bilo onako prvi i to tako lepo raskrči tih 600 na 17 i onda imam tih 17 sa kojima mogu da radim. Upravo deo koji se u okviru prijava često podcenjuje. To se skidaju neki različiti šabloni sa interneta i nikad mu se ne pride dovoljno pažnje i divno mi je što ste ovo sad napomenuli. A sada kad smo se dotakli cijele te priče, evo mislim da bi svim posetiocima bilo izuzetno zanimljivo da čuju šta ste vi po formalnom obrazovanju i koliko vaši poslovi imaju veze sa upravo tim formalnim obrazovanjem. Pa eto, dakle, ono što rekoh, ta neka magistra elektrotehnike, telekomunikacija, širokopojasni ASDN i protokol, izmene u protokolu bita nekih u tim nekim komunikacijama između međunarodnih centrala telefonskih. To je bio moj magistarski rad. I toga sam se stvarno, te struke sam se ja držala neko vreme, dakle iz Telekoma sam ošla, to je neki Siemens, pa sam to prodavala, dakle ja sam stvarno radila to, nije baš da sam odmah shvatila, odnosno shvatila sam ja odmah, ali nisam odmah pobegla odatle, da. A recite nam, Vladimire, Mirjana, Dragane, Jelena, šta ste vi po formalnom obrazovanju? To nam je svima zanimljivo. Redom krenemo, ja sam diplomirani ekonomista. Ili ima veze ovo što sad radite sa vašim formalnim obrazovanjem? Pa, ima delimično, ali ja recimo ono do čega sam došao, to nije bilo, kao što kaže Mirjana, krenuo sam i radio sam u struci kao menadžer, kao direktor nekoliko firmi, ali usavršavao sam se i pokušavao sam da neke svoje talente i veštine spojim u posao kojim ja želim da se bavim. Tako da ono što je, da kažem sad trenutno najbliže, želim da pomažem ljudima da svoje talente i veštine pretvore u isplativ biznis. I to je da kažem onako i ekonomija i razne druge stvari koje idu uz to. Jer mnogo ima ljudi, ajde kažem onako, što kažem onako, i to je jedan deo mogućnosti da se nađe zaposlenje, samo zapošljavanje. Znači, mnogi ljudi imaju fenomenalne talente, ali ne znaju kako da hobi postane posao. Kako da hobi postane posao. Mislim, izbegavam to hobi, da zvuči, ali talenat i veština, znači, neverovatne. Znači, susrećem, kako sam, da kažem, onako to malo o sebi dao kao zadatak, susrećem neverovatne ljude i Dragan je stručniji u tom delu, ali ono što sam primetio da veliku prednost daju i društvene mreže, znači danas je mnogo lako pokušati, ne trebate da otvorite firmu, da idete u APR, da vidite da li ima nešto u tome. Tako da, eto, ajde kažem onako, spojio sam i ta znanja, da kažem onako današnje sa nekim formalnim obrazovanjem, pa vidjet ćemo što kažem onako i to ima veze. Mirjana, vi? Ja sam po inicijalnom obrazovanju diplomirani inženjer tehnolog biohemijskog i prehrambenog inženjerstva sa jednom životnom fazom kojom sam se bavila ekologijom i sanitarnim deponijama. Bila sam 13 godina nastavnik u hemijsku prehrambeno-tehnološku školu na Banovom Brdu,
A onda sam pre 13 godina tako i škole prešla na sistem policy makinga i onda sam krenula iz onoga što je inicijalno bilo i najkraće trajalo, nastavni planovi i programi u neke druge delove sistema obrazovanja, više sistem kvalifikacija, osiguranje kvaliteta. Dragane, vi? Ja imam čak predavanje o tome šta sam ja sve bio, ima na TED-u, imate na YouTube-u, predavanje u suštini profesionalne orijentacije ili šta je potrebno završiti da biste postali savjetnik za poslovnu primjenu interneta, pošto to je to čime se ja bavim od 2004. godine. Ja sam završio saobraćajni odsek na Fakultetu tehničkih nauka u Novom Sadu, drumski sfer, i ono što je interesantno je da sam 24 sata od momenta kad sam završio fakultet dobio posao. Na fakultetu. Sa prosekom studija od 6,72. Znači, pa se onda postavlja pitanje kako sad neko može sa 6,72 prosekom da 24 sata kasnije se, mislim, to je bilo oni programi, kao prva šansa sada država što je plaćala, mene je praktično angažao profesor koja sam i radio diplomski, zato što je čovjek znao da ja znam da radim na kompjuteru, a treba mu je neko ko zna da radi na kompjuteru. Znači, vi ste 1997. godine mogli da se zaposlite ako znate da radite na kompjuteru. 1920. godine ste vi mogli da se zaposlite ako ste pismeni. Da li vi sad možete da se zaposlite tako što znate da radite na kompjuteru? Znači, to je ta priča o razvoju vremena. A, na primjer, između ostalog, tamo sam ostao godinu dana na fakultetu, ja sam shvatio vrlo brzo da to mene ne interesuje u osnovi, ta oblast, i ceo što si da sam ja, na primjer, 2006. godine postao koordinator specijalističkih strukovnih studija na Fakultetu tehničkih nauka u Novom Sadu, a pre toga 3 godine sam počeo da držim predavanje na visokoj tehničkoj školi iz ovih oblasti kojima se ja bavim, to je ta priča o internetu, internet marketingu, poslovanju i slično. Iako ja formalno nisam ni magistar ni doktor nauka. Sad se onda opet postavlja pitanje kako sam ja mogao u trenutno formalnom sistemu edukacije, mislim što u suštini prekršaj, jel da? Ali dobro, ali nije, zato što postoji formalno ugovor, ja tu nešto, firma, ovamo, ima tu što se ovo. Znači, da, to ima za inspekciju priča, ali poenta cijela priča kako vi sad možete, odjednom imate onu priču, ljudi jako vole kažem, takozvani uhljebi, državne firme, državni posao i slično, i sad dolazi neki, majmun, da prostite, koji nema formalnu potrebnu edukaciju za te studije koje su više grandane osnovne studije. Može, zašto? Pa zato što, eto, ja to studentima kažem, ima jedna varijanta, ili sam tamo nekog potplatio da dođem tamo, ili možda nešto malo znam. To čak i u ovoj državi funkcioniše. Znači, ja sam fizički dokaz onoga što ja pričam, a to je da sve može kada znate stvari. Znači, ceo što si da imate internet, problem je u tome što je internet ogroman i što ljudi ne znaju da se fokusiraju. Znači, ti sad kad imaš odjednom sve, ti praktično nemaš ništa. I onda je ceo što su tome da ti moraš da dođeš da se nađeš način kako da se fokusiraš, da naučiš ono što treba. Izvijam se. Sad, ako smo dobili onih 6 inspektora zbog vas, prosvetni. Šalim se. Jelena, a vi? Ja sam rekla malo pre, da. Nećemo ulaziti sad formalno da li ste u radnom odnosu ili niste. Ja imam svoje firme, ja sam pravno, ja sam svoje firme. Samo zato. Ali dobro je sediti. Ovo nije bilo slučajno gde smo. Izvinjavam se prosto, bilo je jače od mene. Kao što sam rekla, dakle, ja sam diplomirani socijalni radnik i naša misija, da tako kažem, na fakultetu jeste da se naučimo, odnosno da nas nauči i da se mi sami učimo kako da omogućimo nekome, da mu pomognemo do njegove samopomoći. Sad, ja dakle ne radim kao socijalni radnik, iako je to moja pasija, ja sam bila zaljubljena u socijalnu patologiju. Međutim, u poslu koji radim prosto se trudim da ekonomsku politiku posmatram i s aspekta socijalne politike, da shvatim da u toj masi nezaposlenih lica postoje one posebne kategorije kojima treba pružiti dodatnu pomoć i podršku. Tako da ja izuzetno volim politiku zapošljavanja. Vi ste bili kod mene, videli ste, ja mogu satima da radim i da se trudim da ono što uradim zaista bude kvalitetno. Ali moram da vam kažem da rad u državnoj upravi nije onaj rad koji je postojao, ona ideja pre 60, 70, 80 godina da se samo plata prima. Rad u državnoj upravi je izuzetno naporan, ali
vam pruža, ukoliko želite da radite na sebi, takve mogućnosti da dođete do raznih dokumenata, do raznih podataka, da imate kolege kod kojih možete da odete da vam prosto pomognu da nešto sagledate. Tako da izuzetno volim što me moj profesionalni put prosto naveo ovamo, mada sam pre toga radila kao savetodavac u nacionalnoj službi. Prosto imam te korene u radu direktno sa nezaposlenim licima, ali izuzetno volim ovo što radim. Hvala vam na ovim odgovorima. Meni bilo, ovo sam vas u stvari pitala baš iz tog razloga da sam htela da pokažem svima koji su ovde danas da formalno obrazovanje nije vaš krst i da se nikad ne zna u životu čime ćete se baviti, kao što smo već negde spomenuli, već ono je dokaz da znate da rešite problem. I kao što kaže Vlada Vulić, možda odskučna daska da radite dalje na sebi i da se usavršavate. Sada, htela sam samo da pitam, da li ima nekih pitanja vezano za ovaj deo kojim smo se do sada bavili, znači odnos formalnog i neformalnog obrazovanja, stanje na tržištu rada? Izvolite. Je država nešto rada po pitanju da se predloži neka vrsta zakona, da se izbaci u prvi plan zanimanja koja su slobodna u narednih 5-10 godina, ako ljudi ne bi učili nešto što je da je uopšte postati slobodno. Znači, vidjeli ste mi da li država ima neki plan i kako da stavi u prvi plan, kako da istakne, da kažem, koje su to zanimanja za koje se vredi školovati, koje će da omogućiti zapošljavanje u narednih 5 godina. Čisto kao neka smernica mladim ljudima za izbor zanimanja. Evo, bez obzira što je izbor zanimanja, prvo ću ja iz obrazovanja da kažem. Ovo je životna želja velikog broja ljudi u državnoj administraciji koji bi jako voleli da ovo ovako postoji, zna se i to je nekada. Mi još uvek imamo strašan problem u obrazovnom sistemu, upravo, znači kad kažem obrazovni sistem, to su i svi nastavnici, sve škole i fakulteti isto tako, upravo te puste želje o kojoj je Dragan pričao, da i dalje sve znamo unapred, da smo i dalje u nekoj centralno-planskoj privredi u kojoj postoje tačno zacrtane putanje gde ćemo ići i gde ljudi bi žarko želeli, mislim, prirodna je ta želja za sigurnošću, ja je razumem sa nekog ljudskog stanovišta, ali ona nemoguća prosto u današnje vreme, a obrazovni sistem nije sam po sebi fleksibilan, on je po prirodi inertan, to je najstrašnije i najteže se pomera i menja, a naročito ako je ovako centralizovan kakav je ovde. Mi u svoj saradnji, na primjer, sa službom za zapošljavanje, uspostavljanjem određenih sektorskih veća gde okupljamo nekakve najbolje kompanije u određenom sektoru, pokušavamo da vidimo na način šta je to što se traži, ali ono do čega se najčešće razilaze oni koji su, da kažem, zaduženi za politike u oblasti obrazovanja i one koji su izvršioci u školama, jeste upravo stepen preciznosti. Ova strana koja se bavi politikom obrazovanja, pažljivo slušajući poslodavce, čuje i vrlo precizno da veštine moraju biti transverzalne, da se treba omogućiti prilagođavanje različitim vrstama poslovima i to što viši je kvalifikacioni nivo, to više, uz odgovarajuće prakse u realnom svetu rada, da bi se upravo oni koji su učesnici sistema obrazovanja i oni koji uče shvatili kako izgleda realan svet rada i kako se u samom radu stalno mora da uči i da se menja. Malo je apsurdno možda što ću ja sad izgovorim, ali formalan sistem ne može da opstane nikako u 21. veku bez neformalnog i informalnog. On je samo kostur i osnova za sve to. Sa druge strane, škole imaju jednu želju da na marketiškom prostoru imaju što preciznije profile, da se oni što bolje zovu, ako mogu da budu menadžeri poljoprivrednih mašina umesto traktoristi, mi smo imali već takvih predloga jako mnogo, bolje zvuči, znate, i svi će nešto da upisuju. Naročito kad imate problem depopulacije stanovništva i kada imate sve manji broj učenika, sve praznije delove Srbije, prosto zbog pada nataliteta, ekonomskih razloga, ljudi se preseljavaju i broj depriviranih sredina u Srbiji, nažalost, raste. Gradovi se gomilaju, a najčešće u gradovima i ne možemo da obezbedimo nekakvo prave prakse, da kažem, na pravi način za ove ljude. S druge strane, hoćemo da oživimo ta prostore, pa da tamo otvaramo nekakva preduzeća i nekakve ekonomije ili da podstaknemo bar ulaganja u razvoj ekonomije, a sa druge strane u tim sredinama onda kažu poslodavci potencijalni,
pa ovde nema radne snage, mislim, ko će da radi u tim istim kompanijama. Ja lično mislim da nema šanse da dobijemo čak ni trendove na nivou 5 godina. Evropska istraživanja pokazuju da je jako teško i na sledećih 5 godina, upravo ovo što ste rekli o menadžmentu ljudskih resursa, isto to govori. To nije samo Srbija. Da kažete smo mi slabi u prognozama, možda imamo manju praksu i manje iskustva, da kažem da zvanično sve politike donosimo na bazi podataka, ali isto takvi trendovi se pojavljaju u Evropi koja je već obavila upravo ovo preseljenje velikog broja industrija u one zone sveta gde je jeftina radna snaga i gde se ta radna snaga lakše može da prilagodi prosto izvršenju nekakvih osnovnih elementarnih poslova. Ja ću samo da dodam, prosto, meri sistema politike zapošljavanja negde nisu zamena formalnom obrazovanju i sistemu obrazovanja, nego negde njegova nadogradnja. I mi na godišnjem nivou, odnosno kolege iz nacionalne službe, rade anketu poslodavaca, kroz koju identifikuju koje su to i znanje i veštine i kompetencije koje će biti u narednoj godini interesantne poslodavcima, kako bi mi onda sa aspekta politike zapošljavanja pokušali da programe i mere iz sistema dodatnog obrazovanja, znači obuke za tržište rada, prilagodimo da bi podigli konkurentnost na tržištu rada. Dugoročne prognoze nije moguće vršiti, sad govorim sa aspekta moje nadležnosti, obzirom da ni sami poslodavci ne znaju za 5 ili 10 godina prosto koji će to profili biti njima interesantni, upravo zbog prenosa novih tehnologija i svega drugo. Tako da mi na godišnjem nivou pokušavamo da se što bolje pripremimo, ali nisam sigurna da je na neki duži period to moguće sa preciznošću. Pa, ja bih ovde podržao ovo što je rečeno. Rekao bih, našao sam jedan podatak koji inače iz Amerike pretpostavljam da i kod nas je više manje blizu, a kod njih od 10 najtraženijih zanimanja 2010. godine, 8 nije postojalo 2000. godine. Tako da odgovor bi bio, ne čekajte Ministarstvo prosvete da vam kaže, predvidite koji će, mislim koliko možete, a našao sam jedan citat, mislim da je isto američki iz Clintonove, znači ere, to je bio njihov državni sekretar za obrazovanje, kad je izjavio kakvi su planovi, on je rekao, kaže, trenutno pripremamo studente za poslove koji još ne postoje, da koriste tehnologije koje još nisu izmišljene u svrhu rešavanja problema za koje još uvek ni ne znamo da su problemi. Tako da, ako i oni ne znaju, kako bih rekao, verovatno i kad bi isto to pitanje postavili njima, ni oni ne mogu u ovom dobu promjena i tehnološkog napredaka da kažu da ovo će biti, a pogotovo da to kaže, da kažem, ipak organ koji nije tako brz i fleksibilan, znači ipak su to podaci koji se prate iz prošlosti. Ali ja bih uvek savjetovao da gledaju, da posmatramo, što kažem, onako zdravorazumski, jer iskreno da budem, i ja sam došao do tog svog zanimanja tako što sam u stvari logički posmatrao šta će biti u perspektivi traženo, čemu će se ljudi okretati. Znači, ako sada znamo, lupam, da je organska hrana nešto ka čemu će se i da će rasti, znači sigurno će neki korpus zanimanja iz tog dela koji je povezan s time. Ako ekologija sve više se uvodi kao neka obaveza, kao razmišljanje ekološko, znači sigurno je da će tu biti korpus poslova koji će se, da ne govorimo o društvenim mrežama i internetu i tako dalje. Tako da, eto, to bi bio odgovor, ne čekajte ministarstvo, nego predvidite sami, jer kada svi to budu znali, onda to više neće ni biti podatak koji je vredan i s kojim možete nešto uraditi. Ovo što je on spominjao, ove citate, to vam je iz videa na YouTube-u, možete da ga pronađete, zove se Did You Know. Bilo bi jako pametno da pogledate taj video. Did You Know? Did You Know? Imate verziju iz 2008. Prva verzija 2012. 2013. Jako je zgodan zato što vam govori o vremenu u kojem živimo. Između ostalo govori o tim varijantama šta znači obrazovanje danas. Što se tiče ovog, potpuno ste kolega u pravu vezano za to da uzmete i da gledate šta se dešava. Druga varijanta koja je još jednostavnija i interesantnija je da prije pratite šta objavljuje Infostud i šta objavljuje eLens vezano za to koje su najtraženije one poslovne pozicije koje se traže. Znači, radite kombinaciju između toga što, na primjer, objavljuje Infostud i objavljuje eLens zbog toga što kod nas to kasni. Na primjer,
vi na Inlensu imate deo sajta, zove se Trends, gde vam tačno pokazuju rast određenih potreba za određene poslovne pozicije, tamo imate 1000 poslovnih pozicija koje možete da pratite. I, na primjer, ne znam da li znate, ljudi misle da je programiranje jedina, odnosno IT da je jedina grana privrede koja vredi, da ovo sve ostalo ne vredi, to uopšte nije tačno. Mislim, jednostavno, samo niste dovoljno dobro obavešteni. Znači, isti broj pozicija koje imate za programiranje je na nivou, na primjer, oblasti koja se zove kreiranje sadržaja. I to će tek da raste u Srbiji, to tek kreće od naredne godine, na primjer. Ali ako vas ne interesuje ta oblast, nema veze. Sa tom oblašću kreiranja sadržaja vezana je oblast prevođenja. Prevodioci. Kad meni dođe prevodioci i kaže da nema posao, ja kažem, ja se stvarno izvinjam, ali ti nisi obavešten čovjek. Znači, imaš servis, zove se gengo.com, odeš tamo i imaš posla koliko hoćeš. A ne možeš da dobiješ posao, pa to znači onda da ne imaš odnos znanja i koliko hoćeš da dobiješ para, da ti nije odgovarajući. To je samo primjer. Ljudi na vrhu ne mogu da pronađu neku formulu, da kažem, koja može pomoći mladima da bi rešili svoje pitanje zaposlenosti. Problem mladih je što su jako neodređeni i neodlični. Jer oni stoji i ne znaju šta hoće da, mislim, čime će se baviti dok su u fazi školanja u osnovnoj i srednjoj školi. Sad, zar nije pamet uraditi što je Engleska uradila i što su radili u skandinavskim zemljama da se već tokom osnovne škole i srednje škole, da kažemo, deca i tinejdžeri, već kroz neke radionice i praktične nastave za preduzetništvo i za inovativnost usmeravaju kao određenim smernicama poslova, jer će oni u budućnosti, kako se bude menjalo tržište, promeniti zapravo tadašnje vreme i posao i potražnje i tako dalje, onda više neće biti neodređenosti i pasivnosti koje se upravo dešava po našoj sobi, pa i izvinite, ja samo moram da kažem, vi ste vidoviti, pošto ćemo se sigurno baviti tom temom posle pauze. I baš smo hteli upravo da pričamo o preduzetništvu i novim načinima zapošljavanja i na koji način u stvari država može da ih potpomogne i stvori neki okvir za nesmetan rad preduzetnika. U ovom trenutku ćemo imati jednu pauzu koja će trajati 10 ili 15 minuta, ali zapamtite pitanje, sa velikim zadovoljstvom mislim da će vam govornici odgovoriti, tako da idemo samo dođemo sebi i vraćamo se za 10 minuta.